Nastavljamo sa emisijom. Generalni pokrovitelj emisije i dalje RD Inženjering Požarevac. Premijera sredom 22:30. Reprizni termin je subotom i nedeljom od 18 časova. Ponekad u tim vikendnim terminima emitujemo i neku novu premijeru i neku novu emisiju, zato što je sve više vas koji nas pratite i koji gledaju emisiju, a i sve je više onih koji su željni i žedni istine, dakle da dođu i da saopšte nešto što ne mogu na nekim drugim mestima, prvenstveno na različite teme, ali prvenstveno ovim nacionalnim nekim stvarima, pa mi je velika čast da ste, kažem, i vi po drugi put ja u našoj emisiji. Ja hoću nešto da kažem, nije to ono, nego zaista posle one emisije toliko je bilo ljudi koji su me zvali i baš sam bila zadovoljna što sam bila kod vas gost, jer sam govorila opet o nekim pitanjima koje nema šanse da se negde drugo govore, a zaista i opet mislim da nije strašno govoriti istinu. Nije strašno. To je obaveza. Plemenito je govoriti istinu i ne zove se to hrabrošću. To je prosto stvar vaspitanja. Hoćeš li hodati kroz svoj život dostojanstveno sa onim što znaš i što umeš, ili ćeš se stalno povijati i izmicati. Tako da, drago mi je što je nadimak ove emisije televizija istine. I emisija istine. Da, emisija istine. Recite nam nešto više o filmu i o Srebrenici. Sad prvi put, taj film već je druga godina, to je onaj film o ruskim dobrovoljcima koji su poginuli u Višegradu i da nije bilo njih 1993. godine da bi Višegrad pao. To se zove Anđeo sa gore Zaglavak i to je onako jedan film koji je dosta i nagrađivan, ali nisu ga vidjeli u Srebrenici, a Srebrenica je deo te Republike Srpske koju su branili i ruski dobrovoljci. Znači, nosim to da im prikažemo i da drugo, da prvi put nisam moju knjigu o Srebrenici, prvi put da nisam prvi put promociju pravila u Srebrenici moje knjige. Svaka od te četiri knjige prvo sam je nosila. Ovog puta smo je promovisali u Ćirilici u Beogradu, a potom smo odlučili da sad uoči Petrovdanskih dana napravimo razgovor. Ta knjiga je već tamo u biblioteci, pa će biti u biblioteci i tad ću im govoriti i o tome šta se dešavalo na ovom kongresu, jer je u zaključke ušlo da će delegacija, odnosno kad bude taj pokret tog Sveslovenskog saveza, da će oni prave te slovenske hodove, južni hod, da dođu i da budu gosti u Srebrenici, odnosno ne gosti, nego da prosto tu malo upoznaju Srebrenicu to. Moja namera je, a vidjet ću kakva je situacija, moja je želja u stvari da napravimo, da ostvarimo jedan projekat Zašto volim Srebrenicu. To je pitanje da li se Srebrenica može voleti i zašto je voleti. Ja svoj odnos prema Srebrenici prepoznajem u toj nekoj svojoj ljubavi za stradajuću Srebrenicu. Ne mislim tad pritom samo na, ali pre svega mislim na Srbe, zato što se stradanju Srba mnogo manje poklanja vera, ne pažnja, nego vera. Mnogo manje istina je i o tom strada. Jeste. Lakše voleti taj srpski deo Srebrenice, zato što je čistiji, zato što nema naučenih. Moram nešto da ispričam. Kad govorim o tom poštovanju istine, svojevremeno je bila jedna televizijska ekipa mojih poznanika iz inostranstva. Neću da kažem, dakle, jer ćem prepoznati sa, nisam se dogovorila da pričam. Dakle, i onda su oni snimali neke žene koje su doveli muslimanke da pričaju. I oni su otišli, pa kad su se vratili, ja sam ih upozorila na neke mogućnosti. Oni kažu, Ljiljo, to je bilo strašno. Šta je bilo strašno?
Jedna od tih žena koja je prošla kroz obuku Nataše Kandić za svedočenje. Izdajnice Nataše. Jeste. Prošla, jeste. Tu su oni imali čitavu, oni su imali serije te obuke svedoka, pod navodnicima, da bi mogli da svedoče u Haškom tribunalu. Onda su ih oni učili kako dramaturgija, kako izgovor, kako sve to. Ima to izveštaj njihov. Plaćeni su uostalom za to. I onda su oni počeli sa njom razgovor, pa je kamera zakočila, šta je bilo, oni su je zaustavili. Samo trenutak, pa ćemo da nastavimo. Ona kaže, kad su uključili kamere, kaže, ja ne mogu da nastavim, mogu li iz početka? Pa, hajde, ponovit ćemo. Iste reči, isti gestovi, sve isto kao na početku. Znači, ne mora i nije sigurno svako svedočenje tako. Neću da, ne daj Bože, ali nisam sigurna da se te iskrene majke zaista dovode pred i da žele da se pokažu pred tim na ekranima, kao što je na primjer ta, kao što je ta takozvana majka Srebrenička i tako dalje. Dakle, ono što se sad dešava u Srebrenici okolini, to je nešto što me hrabri. Otkrivanje spomenika pravoslavnih, otkrivanje manastira, otkrivanje crkava, crkvišta od 6. veka pa nadalje. Pa kako da joj ne voliš te temelje? Kako da ne pomogneš, eno, na primjer, rimski grad u Skelanima otvara se? Kako da svojom poštovanjem, u stvari, tih temelja Srebrenice, da pomognemo da se Srebreničani među sobom vole više nego što se vole, jer bojim se da su otrovani međusobnim tim političkim svađama i kao većina gde politika prodre. Znači, eto, to je, i zato zovem sad kad budu ove svečanosti Petrovdanske, ja svake godine odem tamo, i onda kad se pravio taj ćamil da će da mi brani, i tad sam išla. A gde je danas ćamil Duraković? Pa tamo ne zuji. Vi odlazite u Srebrenicu i sada, kakva je politička situacija tamo danas? Da li dolazi... Idem da vidim pa ću vam pričati. Do nekog pomirenja. Vi ste bili jedna od ličnosti koja je izuzetno doprinela srpskoj pobedi u Srebrenici na poslednjim lokalnim izborima. Kako danas ocenjujete rad gradonačelnika Srebrenice, Srbina? Kad odem tamo, znaću. Ono što je mene obradovalo jeste da sam srela tog Durakovića u toj Srebrenici gde je on meni branio dok je on živ, da ja tamo neću kročiti. Ja sam tako lepo prošla pored njega i rekla mu, pomaže Bog. Pobednički. Rekla sam, pomaže Bog. On se čovek trgo, verovatno mi je, on ni ne zna ko sam, a mislim i da zna. Znači, idem da pomognem da traje taj čisti slovenski, srpski pravoslavni duh, i tamo ima jezgro ljudi koji to rade. Oni su se toliko razvili, tamo je to kulturno-umetničko društvo, pa ima ih, sad to je već premašilo broj, oni idu i po Kosovu, i po Republici Srpskoj, i po inostranstvu, dobijaju nagrade. Znači, živnuli su koreni srpstva u Srebrenici. I to mi je drago. Ja tu Srebrenicu nosim stvarno sa jednim bolnim opterećenjem, zato što da nije bilo iz Beograda optužbi, ne bi bilo haških, ne bi bilo svega ovoga što se dešava u Hagu. Da je srpska država odbranila istinu u startu, da nije prihvatila ovo haške optužnice kao zdravo za gotovo, da nisu ispraćali generale i predsjednike tamo u tu tamnicu, ne bi danas bila Srebrenica. Srebrenica može da bude jedan
napredan grad i ne bi bili tako ostrvljeni među sobom i ne bi se toliko zla i nevolje tamo ukotvilo i tako. Ali ima šanse da to ipak bude drugačije. Ja verujem u ono što su tad govorili načelnik i predsjednik Dodik, verujem da će istrajati u tom smislu. Ima nekih trvenja tamo o kojima ne želim da govori, to su baš onako politikantska trvenja, da se sačuva još malo od onih ranijih od one ranije moći, nekih ranijih moćnika, tako da tu nešto, ali politika je čudo, pa će valjda narod ipak uticati kako ih je birao da takve da i ostanu tu. Sad idu eto i te tamo obeležavanja tih događaja, računam da je to završena priča, nema više Clintona, nema više te ujdurme, pa ni Merkelova neće imati želju da tu dođe. A hoće li doći srpski gradonačelnik, Mladen Grujičić? Gde? Pa u njihovu, tu spomen, memorialni centar. A da, da, kako da kažem, on je rekao ako ga ne zovu neće doći. A ja bih voljela da je rekao ako bi me zvali da se klanjam, neću da dođem. Jer su svi do sad tamo prolazili onu kapiju da se poklone pred zakletvom Rejsululeme Cerića da je osveta njihova pravda. To Mladen ne bi smeo da učini. Može da dođe. Jer i njegov otac ubije. Poginuo je isto. Znači, odbran. Ne verujem da će, ni da će ga zvati. Nema to više ni te pompe kao što su oni imali. Nema više miliona evra iz Srbije. Ne znam. Ja mislim da još tu dotiče nekako. Imaju oni tu. Imaju oni jak interes. Ali pazite, sada je tu od tih para iz Srbije, dakle, iz države Srbije koje su date Srebrenici, napravljeno obdanište i otvorio ga je srpski gradonačelnik. Dobro, dobro. Dakle, taj novac je na raspolaganju Srbima sada, srpskim predstavnicima. Tako je. I tamo u tom obdaništu se sad i lepe srpske pesme pevaju i u školama se kola igraju. A zašto su onda naši pojedini predstavnici na velika vrata osuđivali to što je uplaćeno iz budžeta Republike Srbije? Pa nismo bili sigurni tad. Neka sredstva i neki novac. Nismo bili sigurni ni da će Ćamila da smenimo. Nismo bili, bojali smo se, strepili smo. Nismo mogli. Znači ispalo je da je na kraju dobra odluka. Na kraju je dobro, još ima šanse. Ako je samo obdanište, to je malo. Ali, kako da kažem, nije to samo to, nego mora duhovno da se povezuju. Znači, neke manifestacije moraju da budu zajedničke. Moramo da, naprimjer, govorili smo često nas dvoje o tome kako bi naš iz Čajetine Miloš, on je dosta Miloš Stamatović, predsjednik ovog, jeste, on je dosta pomogao izborima u Srebrenici i ne zaboravimo da je najveći dobrotvor Hilandara Svete Gore. Ali i da je najveću pobedu ostvario u stvari. Ali sad samo da se ne završi na tome, bili izbori i završeno, nego da se nastavi i da se dolazi u Srebrenicu, da se dolazi u Srebrenicu i da se donosi duša slovenska. Ako već govorimo o duši slovenskoj i o našoj srpskoj Srebrenici, recite nam, čujete li se ovih meseci sa generalom Mladićem? Da. Kako je njegovo zdravlje, junačko? On mi je mnogo pomogao. Kako provodi vreme? Možete li nam preneti detalje od njegovog boravka u poslednjih par meseci? Da. Zovne on mene, pa onda razgovaramo tako po pola sata, sat. To je ljudovanje, kako bismo mi rekli, razgovaranje. On ima jaču duhovnu snagu kad nego ja. On mene nekad, ne da me uteši, nego me ohrabri kad mi se učini da nešto sa svim, da sam nezadovoljna. On ima tu iskonsku snagu iz koje
u stvari ostatkom tog svog ranjenog života brani svoj narod. Pre nego što sam pošla, pisala sam mu ja pismo, opširno su pisma i moja i njegova, pisala sam mu da idem na kongres i da treba da napišem referat. I da sam, uvodni, i da sam uzela, mislim da uzmem temu ovo uloga majke. On je na to odmah odreagovao tako, što mi je napisao pismo koliko sam u pravu, koliko sam u pravu što sam uzela tu ulogu, zapravo tu temu. I ja sam onda koristila citate i njegovo obrazloženje i govorila kroz njegove te reči na tom kongresu. Dalje, koliko jedan moj bliski prijatelj me pitao pre neki dan, bili smo na 60-godišnjici mature u Knjaževcu, pa se nismo dugo vidjeli, on pita čime se baviš, rekao ja mojim temama, kaže kako stalno, kako to tebi stalno zapada, kao da imaš neku misiju. Ja rekao, možda je stvarno čovjek u pravu, jer je u moj kod ugrađena ta borba za istinu, da kroz mladića ostavim, kroz sudbinu mladićevu, ostavim trag istine o današnjim vremenima stradanja srpskog naroda. Onda, sreća, ono malo pre tema, sreća da je Savez pisaca Rusije štampao knjigu, a štampao ga tamo, koristio jedan, bio je dobrotvor jedan naš Srbin, na ruskom jeziku, srpski general Ratko Mladić, sudbina zaštitnika otadžbine. Ja sam, gde god smo izašli, a izlazili smo na svakog dana u manastire, kroz taj zlatni prsten smo išli oko, ja sam svakom domaćinu, odnosno arhijepiskopima, mitropolitima, u svakom tamo, kako se zove, manastiru, ja sam prinosila tu knjigu o generalu i molbu da se mole, da drže molitve za njihovu, za njegovo zdravlje i za slobodu. Svi su znali o kome je reč i svi su mi potvrdili da svakog četvrtka u manastirima, u pravoslavnim crkvama, u stvari zvone u 8 sati svakog četvrtka po moskovskom vremenu za slavu, za počast, za zdravlje i za slobodu generala Mladića. Neka sa tom porukom da se mi nadamo slobodi našeg slavnog srpskog generala Ratka Mladića, a slavu i počast uvek treba da uživa kod svih onih ljudi, ne samo Srba, nego kod svih onih građana Srbije koji poštuju Ustav i zakone naše države i koji naravno trebaju imati sva prava kao i mi, Srbi. Hvala vam puno, pozdravite nam generala, želimo vam puno uspeha u vašem daljem radu, uvek ste ovdje dobrodošli. Ja vidim ovdje sve spokojno, tako, oslobodi me da govorim skroz. Imamo mnogo tema, naravno. Hvala vam još jednom i nadam se da se uskoro vidimo sa nekim novim temama i vašim aktivnostima. Poštovani gledalci, premijera 22 i 30 sreda, reprizni termini ili ponekad i nove emisije subotom i nedeljom od 18 časova. Do gledanja, samo slovenski. Dobrodošli u Srpsku Srebrenicu. Bolje vas našli, ako Bog da. Ako Bog da. Hvala vam još jednom.